se kanim da izađem na Brućinčinu, ali nije mi, nije daleko. Gornji deo. Gosta Mačić ovdje. Da. Pa vruće, Anđelija, vrate. Dobro jutro, dobar dan. Prvo te šokira, pa te vuče još, jel da? Pa šokira te. Nije laka za ljude koji, za žene koje znaju da znaju da greše, a onda im ovdje se objasni zašto greše. Zašto ulozi spasioca, ja se tu prepoznajem dosta, zato mi je i legla knjiga koja je također bila 700. Taman, treba mi nešto. A ja, gospođa, sam mokrom kosom među klijem. 200 dinara. Što da im koliko je ovo? Idemo dalje. Pokažem vam šta sam uzela kad dođem kući, ali uglavnom ova sveća se nikad ne zaboravlja. Uvijek se kupuje u Pepku, još sad nije 300, nego je 150 dinara. Tako da, prelepost. Sad idemo da kupimo neku čokoladicu. Vidjela sam od neke devojke da je kao zdrava čokoladica, a lepa. Došla sam u Rodu i ne vidim tu čokoladicu, ali vidim ovo. Brownie, ljudi, kako je to lepo. A sad... Naći tu zdravu, pitanje je, sad ću da tražim. I dalje nisam našla tu čokoladicu, ali sam našla ovo mnogo lepo. To sam već probala. Joj, šta još? A ja, gospodje, sam mokrom kosom među klimu. Znači, svaka mi čast. Gledam ove proteine, zato što... Uvijek jedan iste ili slične, mogu da kupim neke druge, ali dok dođem kući to ću da se istopim. Međutim, ovdje je akcija, pa naravno ćemo da kupimo. Tipa ovaj od čokolade možda. Našla sam čokoladicu koja mi treba, samo što je nema. Ne znam da kupimo u pored ili neku drugu, I don't know, sad ću da vidim. Ljudi, koliko je ukusno. Ovu sam čokoladicu uzela, sad ćemo vidimo da li valja nešto. Za proteinsku čokoladicu nije loše. Sad idemo dalje. Treba da kupim ono za crtanje. Onaj kao 10 crta, kako se to kaže, platno. To ću kupim poslije ili kod Kineza ili u Pepku, ne znam. I na kraju ostaje da idemo po ventilator. Kosa mi se sad već i osušila i zato izgleda ovako predivno čupavo. Sad se kanim da izađem na Brućinčinu, ali nije daleko. Idemo dalje za iste pare. A ovo, znate kako je teško. Pa nema veze. Ajmo. Znači, izgledam kao neki turista s ovom. Evo me kod Kineza. Uzela sam četkice, tempere. I uzela sam ovo jedno platno, ovo malo. Ovo malo je 200 dinara. Što da im koliko je ovo? A ovo je 500. Ali, ok, mi je i ovo za sada. I šta sam još htjela? Stigla sam kući, znači kuvanje na maks. Prije nego što se istuširam, haul, da snimimo haul, šta sam sve kupila. Znači... Prva stvar, u kropu je ovo što vidite na meni. Sad sam obukla da bi vam pokazala. Body. Uglavnom, vidite kako stoji, mnogo lepo stoji. I on je bio 1000 dinara. Treba mi nešto za šetnju, za trčkaranje i tako dalje, a da nije shorts. I sad gledam što ima od Helanki i uzela sam ove. One su isto bile na sniženju 700 dinara. I znate što je dobro kad ste kao ja visoki, i kad vam odgovara negdje L veličina, što
to uglavnom niko ne kupuje, retko ko. I onda kada ostanu ovako neki brojevi neprodani, oni se uglavnom budu na sniženju i ja uhvatim to sniženje. Kao i sad što sam uhvatila 700 dinara. Tako da ovo su Helanke. I još jedna stvar iz Kropa je ova majčica koja je također bila 700. Taman treba mi nešto, ima ovdje dole više ovo kao malo. I ovdje ima neku mašnicu. Trebaju mi tako neke majčice koje mogu da se nose i za uveče, a i ovako za dan. Ljudi moji, kako je dobro. Kupila sam ventilator. I to ne u Gigatronu kako sam htjela, nego kod Kineza. Sad ću vam i to pokazati. Nego, u Pepku, ljudi. Zanimljivo, znači najjače. Odem u Pepko u Rodi i tamo sveća koju ja obožavam, 150 dinara, ova, na sniženju, znači upola cene. I tamo vidim da ima neka šoljica, preslatka šoljica, piše na njoj nešto kao "No one is you and that's your superpower", tako nešto. I ja kao, ma neću da kupujem u ovom Pepku, u drugom ću, bliže mi je ovaj posle, da ne nosam. Ja odem u drugi Pepko. Ova ista sveća košta 180 dinara. Znači, mislim, ono, to je 30 dinara, to je kao, dobro, ništa, ali čemu to nije isto. I pošto sam otišla u drugi Pepko i u drugom Pepku nije bila ta šoljica koju sam ja vidjela i koju sam rekla ću kupim, sam morala sebi da kupim novu šoljicu, bez obzira što to nije ta, i kupila sam najobičniju šoljicu. Dakle, najobičnija. Nemam ovu ni jednu sa tacnicom, pa mi je to kao bilo wow. Ovaj tacna je 350, a ovo je 180. Tako da sručamo kafiću posle iz ove kad je operem. Zatim sam uzela haljinicu jednu za svaki dan. Trebala mi je neka da mi je lagana, da mogu da je nosim i na plažu, da mogu da je nosim i ovako do prodavnice i tako to. A i nije loša ni ono da se nosi uveče, što me briga. Uglavnom, najobičnija ova na štraftice i ona je bila kod Kineza 1550. Znači lagana, to mi treba nešto da mogu nositi po kući i tako to. Onda sam uzela, mislim da sam to i rekla, uzela sam ovo za slikanje, ovo je 200 dinara. Uzela sam ovo gdje ću da mešam boju, to je 50. Ove tempere su 300, ja mislim. I uzela sam četkice. Četkice su 180. A što sam birala četkice, gledam koje da uzmem, vrate, sve. Ono, ne znam koja je razlika, onda sam uzela ovo što ima najviše različitih. Tako da ćemo da crtkamo nešto. I na kraju na memoriju uzela sam još jednu ovu istu sveću. I ovo najviše volim od svega, uzela sam ventilator, znači sad ću da ga sastavim. Evo i ova haljinica, znači bukvalno najobičnija lagana. Ja, malo mi je lakše, sad kad sam se okupala. Hodu da ručkam i posle imam u 6 konsultaciju. Znači ja kad dobijem inspiraciju u ponoć da pravim kuglice sa kokosom, vi ne kapirate. Još sam kupila i ove šarene da bi izgledali lepše. I sad idem u zamrzivač. Znate li vi šta je ovo? Znate li vi kako će ovo sutra da bude? Ja, uz kaficu. Ma prelepo. Još sam se sjetila da kupim ove za ukrašavanje. Šta ti je, znači, prelepo. Tako uživam u ovome da pravim. Iako pojedem vrlo brzo.
ali uglavnom se zadržim na dvije, a nekad i ne. Dobro jutro. Tortilja se malo raspala. Ovo se čekalo od sinoć, znači u ponud se pravilo. Šta da vam kažem? Uživam, ručkam. Ovo mi je omiljeni doručak. Tortilja, jaje, pileće prsa i onaj Ela sir ili bilo koja, ili pavlaka neka, ali kao sad ja kao nešto malo, nešto eksperimentišem i dodam malo semfa. A ovdje je paradajz. Inače, zanimljivo je to da ja ne volim da spojim tortilju i paradajz, jer ovako stajem u šaljicu. Uzela sam da slikam, tako da sad ćemo to da radimo i da pijemo kafu usput. Treba ovaj veš iza da sklonim, ali sad treba nešto zabole za to. I mnogo me nerviraju ovi nokti. Ne znam da li idem da radim nokte ili da ih pustim još da se oporave, to je mnogo pametnija opcija. Sad ću samo da ih verovatno izmackam ponovo. U jedan imam psihoterapiju, moju, jedva čekam. Znači, to mi je sat vremena u nedelji gdje je moje vrijeme. A onda u tri imam konsultaciju sa jednom djevojkom. I to vam je to, treba da pišem mailove i tako dalje, tako bliže. Uglavnom do sada uživam i da crtkam. I ovaj mučenik, gledaj kako se čuje. Ko ne crkne, bit će dobro. Dobro jutro, dobar dan. Nedelja ujutru je. Mene su izujedali komarci po stopalima, verovali ili ne, dok spavam. Evo me pravim tortilju sa jajima, to mi je omiljeni ručak večera, što god hoćete. A sinoć, pošto nisam pravila moje standardne kuglice, koje sam vam već pokazala, sam nešto drugo nešto zvrčkala. Tako da, sjetila sam se, jutros kad sam se probudila, da vam ostavim link ispod za te kuglice, tako da to ću da uradim danas. Ovo čudo koristim, brate, ali brzo nekako pojedem. Iako se trudim da ne jedem puno, opet brzo pojedem. I ovo je humus sa maslinama. Isto je mnogo lepo, mislim meni je lepo, ne znam da li će biti vama. Ali isto gledam da ne preterujem. Jer u posljednje vrijeme toliko sam srećna kad treba da se probudim, to jest kad se probudim, zato što znam da ću da jedem. Što vam kažem, i pre nisam koristila semf, a sad u tortilju dodam i semf i bude prije. Tako, ovako tortiljicu ćemo da... Vruća djelija, vrate, ovo je ringla. Toliko od mogu razbuđivanju, ringla. Evo me u mom omiljenom dijelu dana, a to je kada pijem kaficu ujutru. Inače, obožavam tako kada sa nekim ljudima pričam i onda oni kažu neku rečenicu i ja jednostavno moram da je zapišem. I baš mi ovo zalepiću. Ja to tako menjam, ono što mi prija. Sveća konačno može da se upali zato što je hladnije, da mi zamiriše lepo. I sad ćemo da probamo ovo i da malo pričamo uz jutarnju kaficu. Gledam da namestim kadar da se ne vidi stolica. Ja jednostavno, ja i stolica ne možemo da se pomirimo zato što ja stalno trpam stvari i kad kažem da neću. Ovaj.
Na to ono babu što govori. Uuu, dobra, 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 dobra. Uuu, tako ću ja sad. Prelepo. Sve što sam vam pričala u prethodnom videu, sad se sve to dešava. Ja sam došla iz izlaska u 5. Ja sam u 11 imala poziv vezano za sve što treba da prestoji za ovaj novi projekat. Znači, ja govorim sebi, kad nešto ti hoćeš, ima da nađeš način. I nije mi se ustajalo, ljudi, ja ono, budim se, navijela sat u 10, kao da se razbudim do 11 da jedem. Ja koma, znači koma. Ali baš je bio uspešan poziv, u smislu, znam, otprilike treba mi podrška vezano za sve što ide uz taj projekat, tako da o tom potom pričat ću vam detaljnije o tome. U izlazak, znači prvi put sam otišla u izlazak u papučama i to je bilo tako opušteno, tako lagano, tako prljavo, jer su me, znači, polili sa milion jednom, da bi majko bila našta liče da papuče. Ali u suštini, hoću vam kažem, nekako sam se sada u nekoj sa fazi života, tako da mi bude lagano. Ono, na telefonu mi piše neka bude lako. Sve je već tu. I onda imam utisak, sad kad sam išla i do grada, idem do dvorišta. Znači, znaš, kao, idem da džuskama. Što ja sad moram tu, ne znam šta, kako da se spremim. Ono, kao Vukla Šorčić, malo Karminčić i to. I onda vam preporučim seriju, zove se Another Self. Jako je inspirativna. Mislim, zavisi da li vam se gleda tako nešto u ovom momentu, ali u suštini, ako vas zanimaju porodične konstelacije, priča o precima, ali ne samo to, bukvalno je priča o tri drugarice, njihovim životima i svemu onome što čini njihov život, njihov smisao i životne okolnosti, životne iskustva. A pritom, ono što se meni mnogo sviđa, estetika serije, znači more. Uf, prelepo. Glumci, prelepi ljudi. Znači, ja nisam vidjela seriju da su toliko glumci prelepi. Ja komentarišem s drugaricom, da li je do kamere, da li su stvarno ljudi toliko lepi. Tako da, Another Self bila je pre samo prva sezona, sad izašla druga. Ja sam naravno odgledala odma drugu i sviđa mi se i druga. Sluškinu priču sam također odgledala. A mi nije jasno da li ima šesta sezona, jer sam ja gledala do 5. E, ta serija je haos. Znači, to treba ti želu da se odgledaš. Pre sam se ograničavala na to da moram da čitam i da pročitam jednu knjigu, a sad se ne ograničavam ni na šta, nego bukvalno čitam šta mi se čita, koliko mi se čita, ako mi se ne čita, doviđenja. Ako mi se nekad čita sporo, nije to moranje, šta sam sve nešto... E, uglavnom, ovo je knjiga koju sam i prečitala, ali sada mi je baš onako potrebna. Nikome ništa ne dugujete. I bukvalno nisam od početka krenula jer sam već čitala. Kao što sam naslov kaže, upravo govori o jednoj devojci koja je u porodici neko ko je dosta ulozi spasioca. Ja se tu prepoznajem dosta, zato mi je i legla knjiga, gdje posnima probleme u vezama, baš zbog tih nekih stvari koje je razvijela kao obrasce ponašanja itd. itd. Uglavnom, nije loša, ali ona koja mene je raznela je upravo ova. Žene koje su više voli, nju sam vam već i pominjala. I ona nije laka za ljude za žene koje znaju da greše, a onda im ovdje se objasni zašto greši, šta se događa. Negdje sam na pola, čitam je vrlo sporo i vrlo promišljam i gledam koliko nije moje iskustvo baš ovoliko strašno kao ovih žena koje su u knjizi, ali pogledaš i samo vidiš kao koliko te vodi nesvesno, koliko te vodi poznato, koliko
treba da radiš na sebi, da učiš i uvek da znaš, čitajući ovu knjigu, iako se prepoznaš, svest je jača, moćnija od podsvesti. Koliko god, ti kad osvestiš podsvest, ti kad osvestiš neke stvari, kad radiš na sebi, kada si svesnija prosto svojih postupaka, svojih mehanizama, ti njih primetiš. Ti primetiš da bi ti, daću primjer, javiti se neki dečko koji znaš da te ne zaslužuje. Ali ti imaš potrebu da mu se javiš ili pogrešiš pa se javiš pa ovo ono, ti ćeš, ti kad radiš na sebi, ti ćeš svesnije da znaš odakle dolazi ta potreba i na koji način drugi da je zadovoljiš da ne bi pravila iste greške. Ali da bismo se promijenili, mi prvo moramo da upoznamo sebe i da upoznamo svoje, ne moram da kažem traume, ali jebi ga, druže. Jesu i traume. Ima i dosta trauma, a ima i dosta neke stvari koje... tako, eto. Ono što također čitam, isto studiozno, isto... on je tako realno, gle, maranice slinavih, znači... boli me dupe, šta? Niko nema nos. Ovo sam isto počela da čitam, zato što sam odgledala podcast u Dolores Zdrava priča sa Nenadom Googlom i bukvalno sam rekla: Anđelija, ti imaš knjigu njegovu, ti si kupila njegovu knjigu. A sjećam se da sam je kupila, bila sam na sajmu knjiga i čovjek mi kaže: znači nećeš pogrešiti ako kupiš ovu knjigu. Ja kao, hoću, kupit ću. Ne znam šta me povuklo, ali vele lepota sekunde, počela sam kroz priču, nekako lepo vam objašnjava šta znači biti čovjek i sviđa mi se, ali hoću da lepo uživam u tome, neću da žurim i onda nekako po osjećaju ih uzimam i čitam. A ova knjiga je nešto što više, mislim, zanimljiva je, ali više je, znači, kao što piše, znači o traumi, šta je zapravo trauma sa velikim T, trauma sa malim T, na koji način se ispoljava kod nas danas u životu, u odraslom dobu, kako da je prepoznajemo, na koji način moderna medicina i sve što danas ide moderna psihologija i tako dalje, gledaju na traumu i šta je ono što... eto, mi možemo da uradimo danas. Pre svega, ovo je blago što se tiče edukacije, jer isto tako i ovdje imam marker i ovo mi je kao učenko udžbenik neki. Tako da, to je nešto što čitam, a to nije sve. To nije sve. Počela sam novi dnevnik da pišem. Ajde, kad sam krenula, sve da vam pokažem. Znači, stari je ispunjen i to vam govori o tome koliko ja pišem i koliko je pisanje zapravo nešto što te reguliše, integriše, vraća sebi. Ovo je knjiga koju sam vam pominjala dosta puta. To je nešto, ona govori više o vibraciji. Ona nije, ukoliko se nosite sa nečim što je trenutno sad jaka anksioznost ili nešto što je neki problem udarni, znači nije za vas. Ovo je knjiga koja ti dođe u momentu kad si ti dosta sredio svoju glavu, svoj život i onda želiš da podigneš sve to na jednu višu vibraciju i da vidiš šta te koči da to i uradiš. Da shvatiš kakva je bila vibracija u tvojoj porodici, kakva je vibracija... Generalno, sviđa mi se što je jedan totalno viši nivo. Znači... baš ne možeš da je čitaš uvek. Možeš da je čitaš samo kad imaš... kad krećeš da se podižeš na toj lestvici. Jer inače te nervira. Nervira te, prosto. A ovo je knjigica... Znate sigurno sa Instagrama. I'm fucking Starboy. Ne, Jura Kelly se zove na Instagramu. Predrugačije se nešto zove. Jeste Đura Kej se samo zove. Ne mogu setiti. Uglavnom, sigurno pratite dečka, stvarno ima divne citate i ovo je jedna od knjiga koju je meni drugarica poklonila. I tu imate da se
onako romantično transportujete mislima pored mora. Eto, to meni ova knjiga radi, da me podsjeti na moju vrednost i da dušo znam da je užasno teško otići, ali najteže na svetu je ostati tamo gdje nema sunca da ti miluje pupoljke. Znači, ovo vam je neka vrsta, ne mogu kažem poezije, ali nije ni da nije. Podsjetite na sve ono što ti jesi, što si možda zaboravila. I onda ja tako nekad kad se zaboravim, ja uzmem čituckam, pijem kaficu i vraćam se svom osjećaju vrednosti. A ovo je moj planer koji, znači, mnogo mi je bitan jer sve konsultacije i sve termine zapisujem ovdje. Tako. Ipak sam rešila da se prošetam i da nastavim ovaj vlogić. Tako da ova osoba koja izgleda kod je krenula na plažu, a ne da se prošeta do plaze i da kupi ono što je ne treba. Tako, eto, to imam da vam kažem. A sada idemo. Umetnica da hoće kupi novo platno da bi slikala. I da kupi knjigu koja je rekla malo prije ne treba, ona na meni je, znaš, jer čita 5 knjiga, ali ne, ipak idemo i da kupimo još 6. Sam ponela sve osim mozga. Ajmo. Ovu nisam još uvek provala. Ali je 300 dinara. Ali kao, ako neću sladoled, onda bar nešto dobro. Jo, ljudi. Kupila sam knjigu, kupila sam kupaći i to jednodelni, znači pokazujem vam kad dođem kući. A sad odo smo dalje. Evo nas je šopinga, naravno da smo crkle. I da vam pokažem što sam, a gledaj što je iza mene džungla. Znaš koja? Ovo je ta knjiga. Znam da su mnogi preporučivali, jedva čekam da je pročitam i mislim da ću brzo da je pročitam. Moja drugarica koja nije navikla da ja pričam samo sa sobom i sa kamerom ovdje. A druga stvar, kupaći koji... Šta? Navikava i se... Treba od nečega da se živi. Kupaći koji je prešlo, dakle, baš idem uz ovu prašumu iza mene. Ovo je gornji deo. Gost Tomačić ovdje i zora. I 2500 je kupaći i knjiga. A gledali smo u Extreme Intimu, samo gornji deo je bio 3500, ne moj, je li tako? Yes. Ali što je knjiga 2500. Hoću da se razvijam. Hoću da se razvijam za paštetom. E, ali sliša me, ali me čudi zato što obično budu neke baš psihološke literatura u smislu baš bude, na primjer, 2500, čak i neke, na primjer, od Erika Fromme ili tako nešto, to bude vratno ili od... Bude otprilike i manje od 2000, neke knjige filozofske i tako dalje. Da. Čudi me da je ova 2000.
da vidimo šta ima, pa da vidimo da li opravdava funkcija. Evo nam je kafica, ledena mokica i tvoja limunadica, ne, lubenica limunadica. Lubenica limunadica čaj. Da, stiže, da, da. Od lubenice. Ona je uzela čaj od lubenice, ja rekao limunadu neku pa sa lubenicom, ovo je čaj. Da. Dobro, ajde vidimo kako ti se čini. Pa probaj. Ovo je čaj. A prvo te šokira. Prvo te šokira, pa te vuče još, jel da? Mm. A šokira te. Na prvo imaš osjećaj da je sirup, ali na drugo imaš osjećaj da je lumerica. Da. Sa limonom. A, i crni čaj. Uj, ko te to natjela da piješ? Pa nije, nije loše, malo osvježava. Nije. Ali ovo je bolje. Čekaj, ja nisam. Čekaj. Ovo neće da se uvuri. Ljudi nikad neće smršati. Mogla si da snimeš kada se malo nadiša. Ti si meni uvek lep. Evo, pogledaj se, da ti se sviđiš. Pa nisam da prošla. Pa nisi, nego ti se čini. I ti imaš džungu tamo iza. Nemam mleka. Hm? Imam mleka. A, samo da se obavestimo da ja kad se slikam... Ja bukvalno promenim facu s kamerim se, onda sam ovako rodim i samo se smijem. Sviđa joj se inače. Da kad spučeš, ne valja kad spučeš ovo dozdo. Kada ga lijepo promiješaš, onda bude osvježavajući, ali kad se kroz pogutiš, onda uhvatiš sirup. Uvijesnjavanje kako se pije čaj limunada. Čaj limunada ne morate probati. E, ako ovdje ima senfa, roklu ću se. Ne vevam.